What is up, my epic bad squad, i dobrodošli u moj novi video. I danas smo došli do ovog momenta kada Peđa Player ocenjuje Food Fun Village. Ovaj kanal pravi hranu, da li je u Indiji, ne znam u kojoj zemlji. Ja nemam ništa protiv te zemlje, niti protiv ovih ljudi. Ali imam protiv njihovog spremanja hrane i načina postavljanja i vidjet ćete i smijet ćete se. Da počnemo. Šta uzimate vodu s pipe? Što nosite to na glavi, Bog vas ubio. Poginćete. Zaboravio sam slušalice, nema veze. Šta oni peru onim? Mislim da tamo kod njih nema korone. Se ne sviđa. Ajde, jel snima ovo? Boga mi se ga ispekli, a s pipe uzimate vodu. Tu može da stane dete da se okupa, ne morate ni u kadore stavljati. Maja, ma, šta mu radi, sve mu radi. Jeste i bit će. Vidi. Ono sinjske noge, šta ono bukne. Ih. Ih jebali Simke, ubrao. I šta radi čovjek, ide. I šta radi čovjek, čovjek mesar. I šta radi, vidi. Šta radi. I jel jebeke. Joj, satara Jasonova. Jebali ste. Tako da Jason reže onaj narod. Pa i dola ti. Ovaj dede neki umar da si kumar bio. Jes dobro. Ma, no složi još. Biće bolje, ajde. Kako ovim ljudima ništa ne pade, ništa se ne prosta. Ovdje mi smo otičeni, kod nas bi se otišao u kurec. Kaljubu ba! So. To je neka morska so. Dobar den, dobar. I sad meša kako bi upili ove dole bilići. I sad stavljam onaj od paprike, onaj čili,
Pepper. Sauce. Shut the fuck up. Diggy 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 diggy. Mănânc tulba? Da. To je ona i... Znala sam taj umak, samo ne znam sad, fuck. Mislim, znam, ali... Neću da se kuća. Kad idu da ga peku? Sad stavlja kazanj na njega. Sad neću pa vode. Vrući. Vidi ovo jebote dole, ovaj mešalica. Ono što su pre nekad ljudi u tu činicu drvene upravili neke čajeve i nešto za zdravlje, onda ga mučkaju te travke bobice i naprave kontakt. Niko ne kontakt. Ne vezi. I sad to udara, vidite kako. Vi to baš ono u predstavljskom vijeku radite. Ne znam kao vam dala. Pomalo jaja. Za omot. Nasa kada je indjima? Dobro je, svakak čas. Sad to pečeš. Šta ti to buh tu bio. A to je za... Višao. Tijelja u karbu. Karabu, karabu. Chicken kariba. Dobro. Snimam. Ujebate svaka ti ta sarana. Ovo je gospodin. Zajebo je gospodin. To je okej. Fakt. Niko više ja gledam šta ja radim od toga što ja sam ljubav. Šta je ovo? Paprika, luk. Pepper. Pepper i ovaj onion. Pepper. Jebeno ti ingleza. Množina. Ih. U što bi rekli, može se ženiti. Šta je to? Ova ide da neka sekta. U sebi stavljaju biljke da se gneče, a ne meso, luk i kurac i pirinač. Ona je chili peppers. S rukom on to. Ma ja što da. Naljane pa! Dobro je. To je ulje. To skon... Ja mislim benzin, dizel. Dutel to. Prune indi pa! Malo ga zadaj, ajde. Dobro je. Da. Onion. Množina ima više luka. Nema jedan, nije jedina u... Kako je jasno ovo? Kari je pale! Da. Kuri. Stavlja kuri u ovo. Kada mu neka pa? Kupus. Sapi kues. Sada ovo znam što znači što je fakat. Gdje inđe pesi ba? Gdje pas. Ili će punde ba? Gdje pas dva.
இனிச்ச பச்சை மிளகா பச்சை மிளகா சவுக்கு Mais ou pouco. Ovo mu je so, 100%, znači znam. To je sadba. U šta je ovo, stavlja dizel na hranu. Neki crni umak, neki kurac. Ja imam ovo da svijem što se za... Tam, ne. Pajde. Pauze. Gun pauze. Da ljudi putaju. I sad dva da ovo... Evo, će ću krema! Bravo. Kuri. Sad sam se tu kuri. I čuti. I bega je njelova ne zapalit ću te. Možete ubijet. I onda ćete da vidite šta rade posle. Gaman tu se! Ali neću od onih ljudi da godi da ne vidimo da ja nešto radim. Ponovo vam kažem, ja nemam ništa protiv ovih ljudi, ali ovaj njihov način i ovo izlaganje ovoga mi se ne sviđa. Ali mi je čak malo smešno, pa ajde da napravimo neku komediju, ali nemam ništa protiv ovih ljudi. Turile, vrte te inđima! Frid Gringer. Šta ti je to, Bog te? A, to je sir. Ginger. Kakav je to sir, francuski? Kotamale! Gdje ste, biće? Šta je ovo? Šta se sad da jeo? Gledajte Boga, ali... Ih, sad će da bude... Gućim, gućim, gućim. Gde ga bacim? Ih, sad ćete da vidite kako oni to jedu. Bez ruke, bez viljuške, bez kašike. Rukom, srednji vek. U 2021. Join the chat. Eto, vidite. Znači, vi se ne bojite korona, idete bosi, ne mislite da će nešto da vas ubode nešto, da će da vam bude boli vas kurac. I kuće tamo, ma ja šta. Aj, aj. E, gospodine, jebo vas tatko. To je to. Ljudi, ja znam da ste vi uživali u epizodi. Ovo će da bude smešno. Možda vi skontate da napravite ovo nekad kod vaše kuće. I kao i uvek, I'm out.